Sad imamo ovu rubriku gde ja sta dok ti produži. Ja započem rečenicu, a vi je završite. Može? Ajde. Pazi ovako. Mija u Kini. I u Japanu. Okay, idemo tri za tebe. Velike grudi. E, to sve za mene. Da. Velike grudi, veliki ljudi. Velike grudi, veliki ljudi. Zveze smo. Dobro, ali ima značaj. Dobro, ima se, nije. Da nije. Okay. Moja sestra? Najbolja na svetu. Okay. Tamara? Da mogu da vratim vreme? Mora brzo se odgovori. Da, to su brze pitanje, brzi odgovori. Da mogu da vratim vreme, udala bih se. Silikoni su... Svuda. Svuda oko nas. Kad se skinem ja... Poginem. Ginem da ti skinem.